iz budžeta za predizbornu kampanju, finansiranje. 3.850.000, šta je to? Po današnji kurs to je 50.000 evrića. Šta da radim s tu crkavicu? Šta da radim kad mene predizborna kampanja do sad košta 220.000 evrića? 220, a oni se tamo stisli u skupštinu ko da pare daju iz svoga džepa, a ne iz budžeta. Neko je odlučio, Ministarstvo financija po svojoj prilici, da se kao financijska pomoć Fudbalskom savezu Srbije isplati u dve rate 593 miliona dinara, što je blizu 6 miliona evra. Isti taj Fudbalski savez je nedavno zvanično saopštio da finansijski nikad nije bolje stajao. Pitanje koje ja upućujem gospođi ministarki i gospodinu ministru jeste koji su to razlozi mogli da pretegnu da se finansijska pomoć ukaže zadriglim funkcionerima Fudbalskog saveza, a ne gladnoj deci. Radim brzu dostavu hrane, što vidite. Nisam zaključao auto, vraćam se i zatičem dete starosti oko 9 godina koja uzima hranu, mislio je da ću ga pojurim, odmah otvara i jede. Kažem, sine, nema potrebe da ideš. Sedi ovde. Neću da snimam dete, evo ga ovde blizu mene, jede pljeskavicu. Jebem te državo, jebem te ekonomski tigru, jebem sve kriminalce u ovoj državi, deca nam kradu hranu. Detetu sam ostavio broj telefona da dođe u restoran gde radim, da jedan obrok dnevno ima. I zamolit ću sve kolege dostavljače, nemojte decu jureti ako uzmu da jedu, nek idu iz našeg džepa. Ovo je toliko tužno, ovo je toliko jadno. U državi nam deca 9 godina kradu hranu. Čiko, gladan sam. Vučiću, ološe jedan, i ti i ona tvoja kriminalna stoka sa Beograda na vodi. Deca kradu hranu. I zato kaže, svaka pomoć, vaša pomoć, neka je 10.000 evrića, nema veze. 5.000 evrića, nije važno. Pa šta, malo li je 5.000 evrića? Pa to je danas nečija plata. I zato mi svaku pomoć primamo sa velikom zahvalnošću. Ja, gospodine, pa nemojte, molim vas, više. Zbog toga ja i pitam, kolika je ta pomoć, da bi znao koju rupu s tu pomoć da zapuši.